Obično tražim neki razlog zbog čega uzimam izjavu od nekoga od vas. Prošli put je naravno bilo kako je bilo. Ti si Beograđanin, Dinamik je jedna interesantna ekipa. Pretpostavljam da se znaš sa nekima, mada se dosta vremena bio i Napolju, ali kako ćemo protiv njih? Dinamično? Jeste, Dinamik je dobra ekipa. Imaju neku tu skoriju istoriju koji ide toliko dobro, imaju dobre igrače, mlade igrače. Svakako da će biti teška utakmica. Mi smo ih ovde jednom pobedili. Nama je to preko potrebna pobeda. Nadam se da ćemo kao i prošlu utakmicu protiv Metalca iz Valjeva igrati kao tim, da ćemo dati sve od sebe, da ćemo igrati jedan za drugog i nadam se da ćemo tom timskim igrom uspeti da izvučemo još jednu pobedu na strani koja je nama preko potrebna. Uvijek se na treningu vidi kad se pobedi, sve to drugačije. Mnogo nam znači ova pobeda u subotu. Jest. Znači za atmosferu, za sigurnost, rastete, ja bih rekao, i po atmosferi, ali i po ih. Evo tvoj primjer. Jeste, naravno. Mnogo je drugačiji odnos na samom treningu, kao što ste rekli, posle pobjede. Mislim da svi dolazimo na trening raspoloženiji, sa većom željom, većom energijom, snagom, voljom, kako mladi, tako i stariji igrači. Mnogo znači ta pobjeda, mnogo bi značila ta još jedna i mislim da dobro treniramo i dobro radimo. Nema razloga da verujemo, da mislimo da će nešto drugačije se desiti nego pobjeda. Tako da idemo na pobjedu i daćemo sve od sebe. Panta mnogo znači, da ne pričamo o tome, Furi takođe. Jeste. Vojica teško da će moći. Jeste, Pant ima taj neki problem sa leđima. Ne znam šta bih rekao, ne deluje baš najbolje kad ga vidimo tako da je ispravljen, ali Panta je veliki borac, on je kao i Furi, naravno. Oni čak i kada su povređeni, oni su tu sa nama i treniraju, pokušavaju da daju svoj maksimum, čak i kada im to njihovo telo, eto, jel te ne dozvoljava. Panta i jeste među najstarijim u ekipi, ako ne najstariji, svakako najiskusniji. I svako njegov primjer i njegovo samo prisustvo na terenu mnogo nam znači. Probat ćemo da sad smo tu bez njega, ali znamo da je on tu sa nama svakako, tako da šta god bude, tu smo svi zajedno u tom. Prošlo je nekoliko meseci, ovde si se adaptirao, sve je okej? Jesam, sve je super. Znači dobro ovde? Jeste, kao i prvog dana, svaki put nešto otkrijem, nešto novo, ljudi su super. Sve je na mestu i ne bih mogao poželjeti da sam na bolje mesto trenutno nego ovde što se tiče neke ljudskosti i dostoprincanosti. A ja ne mogu bolje nešto poželim nego da krene kao u prvoj četvrtini i da se završi kao u poslednjoj i naravno da odigraš dobro. Sreći. Naravno, pucam u drvo. Ajde, čao. Hvala.